idemo, Goca Tržan, ajmo aplauz. Goran Stičević Karamela. Dobro veče. I naravno, Zorana Pavić. Šta smo pričali? O nadogradnji. I da li si nadograđivao nešto? Mene baš zanima. Trepavice i jezik. I nemaš dlake na istom. Ima na nogama. Samo. Imam ovde. Depilirane su sa jezika. Pitanje, da li mu date pre ili posle? Ja sam čula da treba posle da ti ne bi cela godina išla uz... Pa mislim... Uz dlaku. Uz dlaku, da ti ne ide cela godina. Ne. Kažu kako počneš godinu, tako će ti cela godina biti. Tako da nije zgorek početi seksom. Sex on the beach! Kažu onako da bolje klizi kada se malo više popije. Bože, Siniša, ja znam ti majku. Kaže da si fin mladić. Izvini, ali... Ako te ova majka gleda, bre, kako te vidim. Ja moram da ti kažem, ti nisi zvao, nisi Doru Bijelicu, ni Vendi, tako da na to pitanje ne možemo da odgovoriti. Evo, pozdravite Gapa. Ne, ali moram da kažem, u jednom trenutku je meni, recimo, ja sam prolupao. Ti! Ja! Nemoguće! Čekaj, pa ne! Kako se to dogodilo? Jao, fontana i rač! Začeš mi s imitacijom, ali ima i gata. Kako znate naš broj? Za tebe A malo ste me podcenili da izvinete. Majke mi, mene su super. Dobro, ja nisam dobila te. Meni su Mislim, odlične. muške. Mene su odlične. Odlične sam. Jao, iskidaš mi ga često. Pa Kada si prolupao? znaš šta, sa šuška tona će me vidjeti. Prekini da šuškaš to. Aman. Nekako soba je u... Hoćemo li mi od nas da čujemo nešto toga večera? Da, znači bit ćemo prisutni. Izvoli drugarice. Ja bih jednu kartu za Rusiju, mislim, pošto bih išla sa Markom. Može drugarice izvoli. Čekaj, ja mogu da kažem da pitam samo koji kolega. Mora da je Dragan Kojić-Hena. Reci srce, koga treba da zlostavlja? Njegov kolega. Stvarno? Fokusiraj se. Ne znam. Slušaj, ja moram da kažem, ja moram da ispričam, molim vas, samo da vam kažem. Kaži slobodno, davno nisi ništa rekao. Goco, molim te, probaj. Čekaj, molim te, moram nešto da ispričam. Metar, palmeta. S obzirom da je tren, mi smo pripremili iznenađenje, znači Goza, Goran i ja, da na kraju budemo u donjem vešu. Budite do kraja sa nama, ne menjajte kanal, u kanalu smo. Vraćamo se posle reklama. Vraćamo se posle reklama. Sećate se Zemine Grbić? Zeminu, kako da ne, ko je? Ja se ne sećam. Šemsa se udala. Ne. Ko to peva? Šemsa. Kao mlijeko, ljutiš se kao mlijeko. Jao, Bože! Zvedite u rake napolje! Neka i ona zna da sam te lagala. Neka sad i ona zna da sam te ljagala. Čiji je to pesma? Kao mlijeko. S nama pričaj U redu, oprak. Moram da kažem i sad pazi noge. Opet će lepit slavnić. Ovo niko neće pustiti u program, ljudi, da snimemo ponovo. I profesorka matematike uopšte nije normalna! Saslušaj me do kraja. Kod Kostića bi ti reklamirala šećeranu. Da reč nisi progovorio. Ju, što se plašim. Bojim se. Leti ovo iznad nas. Da naučim lekciju, ja popijem šampon i padnem u nesvest. I naučim je na sledeći čas i budem odlična. E sad, nije breza dobra kao kopriva. Kopriva je... The best!
se i nama. Kao mlijeko. Kao mlijeko. Volim od Miroslava Ilića. Kad oblizuje usta. Ja sam rođen u cveću livada. Idio. Izvinite, gde vam je ovde Kenjara već? Ili Aleksandra. Ili Aleksandra. Aleksandra. Hoćeš to reći u drugoj strofi? Dobro izvučala da Ništa ne zaropnemo. započinjite u 2004. Sva sreća ovo je završeno. Samo se zajebavaj. A šta? Pritivi čovek. Sa malo da se zađe. Je li Znate koliko bik je falilo? ili je konj? Ja pitam, vidim ja nešto između bika i konja. Pola pčela, pola krava. Možda ovi mladi ljudi E. je li vama lepo? Lepo. Lepo, lepo. Što da nije lepo? Ja, Božen! Evo Ajmo ovako. ovako, čekaj. Moram da kažem, samo ovako. Nemoj da kažem. Posle ove emisije. Može da bude mini, može da bude maksi. Ja dobijam opet. Ajde da mi izdržava. Goca Tržan, Goran Stičević Karamela, Zorana Pavić,